govorim o greškama rukovodećih ljudi, ja podrazumevam tu i indirektnu odgovornost za ono što su drugi radili. Jer i komunisti moraju biti odgovorni za sve i sada poslije rata u izgradnji socijalizma. Neko vreme se bilo ustalilo mišljenje komunisti sada demokratija, decentralizacija i sada oni nemaju više tako ni pravo, ani dužnost da moraju da odgovaraju za razvoj, unutrašnji razvoj naše zemlje. To je pogrešno. Ponovno mi moramo stati na to da komunisti odgovaraju za razvitak socijalizma, a ko će drugi ako ne komunisti? Ajde, kupite prnje parazas. Dosta je bilo. Nek tebe, ko tebe, a ti brata svoj tebe.